je prva samostalna izložba u Pirotu, moje samostalno predstavljanje, inače 14. samostalna izložba. Posetioci će moći da vide jedan presek mog stvaralaštva. Ja bih fokus dala na svetlosti, koja je meni jako značajna, na nekoj duhovnosti, osvetljenju i nekoj lepoti koju ja mislim da umetnik treba da predstavlja i da možda te svoje emocije i taj, to svoje stvaralaštvo da prenese na posetioce i da podseti da počnemo o nekim lepotama malo više da razmišljamo što smo možda zaboravili zbog ovog turovnog vremena. Da, nekako vreme je pravo jesenje, a ovako osvetljena dela negde pomažu da se malo otrgnemo od ove jesenje realnosti koja umara. Sa druge strane, koliko dugo stvarate i šta je ono što preferirate u svojim delima? Mislite koliko dugo pojedinačno? Da, koliko dugo? Del? Pa to je sve individualno. U svakom slučaju prilično dugo, zato što uglavnom kombinujem tehnike, uglavnom koristim mnogo boja, to je mnogo prolaza kroz presu, tako da prilično je potrebno. Opet se priprema matrica, ploča grafička, pa onda štampanje prilično dugo, ali sve to kada se nešto voli što se radi nije teško raditi. Hoćemo li vas još koji put videti u Pirotu za ubuduće, da li vam se ovde dopada i saradnja sa našima i naravno da izložite za naš grad? Naravno, vrlo lepa galerija i ja se nadam da možda sledeći put, ako neka izložba slika možda, ali sam zamislila da ću jednog dana ponovo konkurisati i doći da malo više vidim Pirot, da malo više vremena posvetim. Postoji jedna interesantna priča kada je vaše stvaralaštvo u pitanju, a odnosi se na to zbog čega je i koliko Pirot značajan za vas. Ajmo da čujemo tu anegdotu koja se tiče vaše stvaralaštva. Pa jeste, Pirot je mnogo, skoro sam razmišljala koliko je značajan, jeste, vrlo je značajan jer sam ja svoju prvu nagradu za crtež dobila u fabrici Pirot 1. maj, koje se svi sećamo, koje smo svi volili, ta divna vremena i koja je lepo radila. Znači, bio je konkurs za kreaciju modnu, ja sam postala svoje kreacije, znači još pre bilo kakve svoje umetničke škole, i dobila sam nagradu za crtež, bila sam gost i mislim da sam čak bila i jedan ili dva dana u Pirotu. Bilo je nas tri, ja sam dobila za crtež, ne znam šta su ostale devojke dobile i eto, to je događaj koji će uvijek pamtiti, možda nešto što me natjeralo da konkurišem ovde, sada i da možda me se neko i seti. Jer da, možda je to otkušno da su ono polazna tačka za vaše dalje usavršavanje, da se okrenete kao budućnost. Jeste, jer to je meni, znači nekome je tada primetio, ja sam shvatila da to nije tek tako taj talent, da tu ima nečega i eto, posle je došlo ovo, Pirot je jako značajan.